a Venecuela ključa posle predsjedničkih izbora na kojima je pobedio Maduro i na kojima je opozicija nastupila nikad ujedinjenija, uprkos tome što vodeća političarka odlukom suda nije bila na glasačkom listiću. Ulice Karakasa liče na 2019. i puč koji je Maduro preživeo. U sve se 9000 km dalje odavde upleo i litijum i Elon Musk. Izveštaj Nikole Pavlovića. Ne prestaju nemiri, haos na ulicama Karakasa i drugih gradova. Na objavljivanje konačnih rezultata i detaljnih zapisnika i dalje se čeka. Pristalice opozicije ne odustaju od masovnih protesta. Policija koristi pendreke i suzavac. Do sada je poginula jedna osoba. Maduro za sve optužuje političke protivnike. Šta kažete, gospodine Kukavice, gospodine Gavido drugi, gospodine Gonzales, pogledajte me u lice. Pokažite svoje lice ljudima, zaustavite nasilje gospodine Kukavice, jer je došlo vreme ustava, zakona. Biće pravde da se postigne mir u Venecueli. Državni tužilac je saopštio da je oko 750 osoba privedeno i njima se pripisuju različita krivična dela. Nekolicina pritvorenika kvalifikovana je za krivična dela kao što su zastrašivanje javnosti, ometanje javnih puteva, izazivanje mržnje, što je u ovoj zemlji najstrože kažnjivo. Zatim otpor vlasti i u najtežim slučajima terorizam. Svi su privedeni. Opozicija koja se optužuje za, kako je Maduro naveo, državni udar fašističke i kontrarevolucionarne prirode, osporava rezultate i nastavlja da traži smenu predsednika. Glavni protivkandidat Edmund Gonzales usavezuje sa Marino Machado, koja je prethodno eliminisana iz trke zbog administrativno sumnjivih razloga, a koja važi za glavni faktor u procesu ujedinjenja opozicijenih snaga. Na izbore koje smatraju istorijskim izašli su u najjačem sastavu od kada je Maduro na vlasti. Želim da kažem celom narodu sa potpunom odgovornošću da ćemo svojim glasovima nametnuti poštovanje izražene volje. Ovo je jedini put ka miru. U našim rukama imamo račune koji pokazuju našu kategoričku i matematički nepovratnu pobedu. Ne prihvatam ucene da je odbrana istine nasilje. Nasilje je vređanje istine. Molim vas, ne verujte da ćemo prihvatiti. Ne verujte da će doći da podešavaju i menjaju zapise. Znamo originalni i službeni zapisnik. Svet ih je video. Prema trenutnim zvaničnim rezultatima, Maduro je reizabran na treći šestogodišnji mandat sa više od 5 miliona glasova ili 51,2%, dok je predsjednički kandidat opozicije Edmundo Gonzales osvojio nešto ispod 4,5 miliona, odnosno 44,2%. Iz Evropske unije pozivaju na poštovanje volje naroda Venecuele i kontrolu rezultata sa spornih biračkih mesta. Transparentnost i integritet izbornog procesa mora biti osiguran, a to zahteva proveru, nezavisnu proveru zvaničnog glasačkog spiska. I tražili smo da se odmah omogući pristup evidenciji glasanja ovih biračkih mesta. A sve dok zapisnici ne budu objavljeni i provereni, rezultati izbora koji su već bili proglašeni ne mogu se priznati. Rezultate ne priznaje Amerika. Elon Musk, vlasnik društvene mreže X i direktor kompanije Tesla, pruža podršku protestima. Maduro ga je direktno nazvao državnim neprijateljem. Brojni venecuelanci u rasejanju pružuju podršku u mestima u kojima žive. Ne možemo dozvoliti da Maria Machado bude zatvorena. Ona je naše lice, naša sloboda, ona je naš glas. Znači, narod mora da se ujedini i da je ne strpaju u zatvor. Mi mirno protestujemo i pokazujemo svetu da smo u svakoj zemlji u kojoj živi i jedan venecuelanac nezadovoljni situacijom koja se dešava. Napadaju ljude, posmatrače opozicije koji su bili u biračkim centrima. Napadaju sve političke lidere. Da stanje u Venecueli ne treba da čudi, potvrđuje spoljno-politički novinar Radara, koji u jezgru haosa vidi dva faktora. Ako ste smešteni u Latinskoj Americi, celokupan vaš ekonomski, politički, društveni život određen je time koliko ste simpatični Vašingtonu. Ako je ispod vas nafta, a iznad vas su Sjedinjene Američke Države, tu nekakav belaj mora da izbije. Ipak, aktuelnost u Venecueli nemoguće je shvatiti bez podsjećanja na epohu Huga Chaveza, predsednika Venecueli u periodu od 1999. do 2013. Ideologija koju je zastupao, a nastavio njegov naslednik Nicolas Maduro, podrazumevala je spoj verzija socijalizma, delova katoličanstva i antiimperialne ideje Simona Bolivara, koji je izborio venecuelansku nezavisnost od Španije. Za vreme Chavezove vlasti smanjio se procenat najsiromašnijih, kao i smrtnosti novorođenčadi. Chavezu su u prilog išle dve krupne okolnosti. U vreme njegovog dolaska na vlast, cene nafte su bile veoma visoke. Na tome je Venecuela mogla ozbiljno da profitira. Drugo,
Rekao smo da je ona vlast došla 1999. Svega dve godine kasnije, Americi se desio 11. septembar i deceniju i više od decenije pažnja Amerike nije bila usmerena na blisko susedstvo, već na Bliski istok. Maduro je trebalo da nastavi Čavezovim putem, ali nije imao povoljne okolnosti svoga prethodnika. Cena nafte je pala, Amerika se više bavila svojim komšilukom. Nastupila je ogromna kriza, inflacija, a američke sankcije na naftu, koje su uvedene nakon prethodnih takođe spornih izbora 2018. godine, samo su ubrzale raseljavanje više od 7,5 miliona stanovnika. Trenutna dešavanja podsećaju na period pre samo 5 godina, kada je tadašnji opozicionar Juan Guaido bio nezvanični predsednik države, ali je prošle godine migrirao u Ameriku od opasnosti od hapšenja. Statue Čaveza, iako padaju, padaju zbog njegovog neuspešnog naslednika, ocenjuje Lovrić. Maduro, bez obzira na to što je kao predsednik svakako bio daleko neuspešniji od Huga Čaveza, ipak uspeo već 10 godina da se održi na vlasti i da je pritom imao čak i više, u tom periodu više direktnih izazova. Teško je predvideti zaista šta će da se desi. Jedino što je sigurno jeste da će Venecuela ostati tako daleko od Boga, tako blizu Amerike. Oni koji su Maduru već čestitali pobedu su predstavnici Irana i Gvineje-Bisao, kao i Vladimir Putin, Xi Jinping i Aleksandar Vučić. Nikola Pavlović, Televizija Nova.